med sjans, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker og stopp på meg. Bom, sim, люди, mamma, se fnu rikarsele po nasu i po tamnelu. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Kao što možete vidjeti, enchantovane stvari. Kako sam ja došao do tih enchantovanih stvari? Preko onoga. Preko ovog tu čuda. Kako ga zovu? Enchantment table. Mislim, ono, svi znate za enchantment table. U prošlom live-u sam skupio 36 dijamanata. I plus, ovi koliko sam ja sada skupio sa Fortune 3, Unbreaking 3 i Efficiency 4. Pogledajte koliko mi dijamanta imamo. U samo 3 epizode, ljudi. U samo 3 epizode ovoliko dijamanata. Nerealno. Tako da ćemo danas da napravimo full oklop. I i napravit ćemo, pa da, sve ćemo dijamantsko napravimo. I ništa. Krećemo u video. Ovo je bio samo onako mali uvod. Ljudi, a mene opet, morao sam samo produkciji nešto da pomognem. Sad ćemo da ospavamo i da enchantujemo sve ove stvari. Jo, čak. Ovdje mi je negdje drvo. Evo ga. Daćeš mi to što mi treba od armora. Treba mi pa ovo i ovo. Čekaj, sam napravila kako ću jesam. Napravio sam. Šta mi još treba? E, da. Pravio sam ove u onom selu. Išao sam opet u ono selo. I uzao sam mnogo papira i napravio ove knjige. Tako da treba će mi isto drva da napravimo bookshelfove. A drva naravno da nemam. Fast radit će po jam efficiency 4 pa ću moći da isečem. Ako se pitate, Stefane, šta će ti baš sada bookshelf? Bookshelfovi. Bookshelfovi, ljudi moji, nisu za ukras. Nisu samo za ukras. Mislim, jesu oni za ukras. Onako da bude lepo, a plus vam omogućava da dobijete jače enchantove. Evo, na primjer, ja sam ovo dobio Feather Falling i Frost Walker 1. Ako se pitate šta je Frost Walker... Frostwalker je ovo. Evo sad ćete vidjeti, uskočit ću u vodu i evo ga led. I evo ga led. Samo da vidim nešto. Samo da vidim nešto. Izvijek ljudi, samo nešto da vidim. Da, dobro. Ajde, možemo da nastavimo. Možemo sad da nastavimo i upao sam u vodu, naravno. Idemo dalje, u moje kući. Vi čak i ako skačete i trčite... Led vas dohvati i nema šanse da upanete. Meni to nisu trebali bookshelfovi. Hvala Bogu. Hvala Bogu pa mi nisu trebali bookshelfovi za to. Sad ćemo ovako. Da, to je ovako. Da se ovako radi. Ma, idem ja ovako. Idem ja ovako. 13 samo. Samo 13. A pa dobro. Treba mi još drveta. Nije problem. Treba novo drvo. Pokušat ću ja to nekako kao da ukrasim. U ovoj epizodi ćemo isto napraviti i rudnik. Rudnik ćemo tamo napraviti. Posle svega ovoga. Mislim da će mi 12 biti dovoljno. Isekao sam dva drveta. Sigurno hoće. Ovo. 8 još sam napravio. I mogu li još? Mogu.
Ali to ću posle. To ću posle, prvo ćemo postaviti ovo. Prvo ćemo ovo postaviti. Ovako. Bi nekako mogli da iskombiniramo. Ma da, treba mi još. Treba mi još. Ako mi treba još, znači treba mi još drva. Baš se sviđa ovaj efficiency 4, ali morat ću da ga se, nažalost, rešim. Mislim, neću morati da ga se rešim. Neka mi ostane on u inventoriju, šta mu fali. E, mislim da će ovog puta biti dovoljno. Ovog puta mislim da će biti dovoljno. Pet sam mogu da napravim. Pa da. Ne mogu više da ih napravim. Stavit ćemo ovako, ajde. Kao da izgleda da ovde nema rupa, ajde. A prvo ćemo da vidimo sharpness 3, sharpness 2, unbreaking 1. Ja sam se tek sad setio da nemam lapis, tako da idemo u pohod na lapis. U stvari ja idem. Vidimo se kada nađem lapis. Evo ljudi, nisam pronašao ništa lapisa. Samo sam to došao da vam kažem. Nisam pronašao ništa lapisa. A sad idemo opet u pohod na lapis. Ok, ljudi, kao što vidite, vratio sam se iz majna sa 21 lapisom. Sigurno će mi biti dovoljno. Moće, kako neće. Sigurno će biti dovoljno. Odmah idemo ovde da enchantamo. Da enchantamo naše stvari. Ako ne bude bilo dovoljno, naravno. Treba mi 30 levela. Vidimo se kada skupim 30 levela. Ovo sam, ljudi moji, čekao da padne mrak. Da bi ubijao što više mobova i dobijao experience. A sad idemo da ubijemo malo mobića. Šta hoćeš? Slušaš? Bolje, hoćeš da budemo prijatelji? Hvatit ću to kao ne i beži od mene. Beži od mene. Ti? Hvala ti na 20 experience-a. A ti creeper čići čući. Creeperi ču čući, creeperi ču čući. Okej, još experience-a. Ma vidimo se kada ja dođem do 30, do tih 30 experience-a. Evo mi ljudi, išao sam da kopam i malo rude. Pošto mogu, može da se dobije experience sa rudama i kao što vidite imam 33 experience-a. Stavio sam sve tamo u chest, a pronašao sam, već vidite sada, 53 lapisa imamo. Pronašao sam još 32. Sad ćemo tu lapis, ovde ovo, sharpness 3 i knockback 2, odlično. Odlično. Šta ćemo dalje da enchantamo? Ovaj efficiency mi je odličan. Fire protection 1 i blast protection, dobro. Ovdje što imamo fire protection 4, brate, to moram da imam. To moram da imam. Fire protection 4. Ovdje možemo fire protection 1, odlično. I ovdje blast protection. Blast protection, dobro. Sad ćemo sve to da stavimo ovdje. Sad ćemo sve tu da stavimo. I da, to je to. Samo da napravim anvil. Hoću da napravim anvil. I da, u današnjoj epizodi nećemo stići da napravimo rudnik. Treba mi još častova, brate. Kako ću ja častova imati u ovom serijalu? Treba mi što pre chest room da napravim. Ako ne znam se šta je chest room, onda ne znam se ni Minecraft, ali majke mi.
Stavit ćemo sve ovo ovde. Ovo će mi trebati. Ovo sam bacio. Uzet ćemo ovaj gunpowder. Imam li irona? Imam ovde 19. A ovde imam 16. Mislim da imam još ovde. Imam 11. Da li će to biti dovoljno? 1, 2, 3 bloka, da. 3 bloka. I da, anvil možemo napravimo, odlično. Anvil će biti tu kod enchantment table-a. Ispred enchantment table-a će biti anvil. I hoću da spojim sharpness 3 i knockback sa, vidjet ćemo kojim, hoću da napravim još jedan. Još jedan mač. I još jednu, i još jedan kramp. Hoću da napravim. Pošto mislim da mogu nešto bolje od Fortune 3. Unbreaking i to. Šta imamo? Efficiency 3. Efficiency 3 bih htjela da dobijem. Ali ajde Efficiency 2. Efficiency 2 ću uzeti, ali da li to mogu da spojim sada sa ovima? Mislim da ne mogu. Mogu? I dobit ću apsolutno ništa. Znači, samo sam diamonda potrošio. A šta ću ovdje dobiti? Looting. Čekaj, koliko je level? Imam 2 levela, brate. Ali ček. Šta ovdje? Ček, šta mogu da dobijem? Šta mogu da dobijem? Looting 3, smite i smite, brate. A i uzet ćemo posle looting 3 samo kada... Ma ne, nećemo da enchantujemo više ništa. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. U sljedećoj epizodi ćemo da enchantujemo još stvari ako nam... Ako nam budu trebali. Imamo sharpness 3, knockback 2, to je odlično. Imamo i full diamond oklop, odlično. Ništa, to je bilo to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Želim vam veliki, veliki pozdrav.